Nalazimo se na ušću Save u Dunav, gde naš sagovornik Nebojša Filipović Pilo svakodnevno skuplja inspiraciju i rekreira se. Pilo, dobar dan. Dobar dan. Uspeli smo da te pronađemo. Da li je to mesto za koje smo čuli da ti redovno svakodnevno dolaziš? Jeste, to je ovo mesto gde Sava ljubi Dunav, čuveno ušće i jedan deo tog gde se sada ja treniram svakodnevno već deceniju i po. Svakodnevno odvajam po 2 sata, koliko mogu, mislim, bez obzira, s obzirom na neke obaveze ili ne znam, ako sam na putu, onda je to nemoguće. Ali uvek nađem da odvojim vreme za jedan trening, gde mi daje jednu kondiciju, relaksaciju, da ja u stvari punim baterije. Ovo je u stvari moj punač baterija. Nalazimo se ovde baš od Ušća ka Brankovom mostu, to je taj prvi takt, drugi takt je Brankov most željeznički, a u stvari glavni deo, gde sam ja, to je treći takt, to je od željezničkog mosta do Gazele, što i vjerojatno i znate, to je Aleja Jorgovana. Aleja Jorgovana, da samo podsjetimo, mnoge poznate ličnosti iz sveta su zasadile Jorgovane kao simbol večnog života na neki način. Nedavno su se Italijani javili, koliko sam čula. Jeste, Jorgovan je simbol večnog života, zato što je kad jednom posjetite Jorgovan, on traje 150 godina. Znači, ako se jednom primi, onda traje večno. Ako ga posečete, on opet traje. Ove godine oni su procvetali posle 3 godine. Oni su jako mali, ali su ove godine prvi put procvetali i taj deo, baš moj jedan prijatelj zove Aleja Jorgovana, zvao me prekidan iz Rima, taj Italijan, i kaže, kako se radiš, kaže, me upravo treniram, kaže, jesi u dolini Jorgovana? Ja kažem, jesam, upravo sam tu. Eto, mislim da Jorgovan, kao što je Lala u Holandiji simbol za tu zemlju, mislim da vrlo brzo, ako već i nije, Jorgovan će dobiti taj simbol za Srbiju. Bez obzira što je naša rakija i šajkača tu prisutna, ali sigurno će dobiti Jorgovan. Mene interesuje zbog naših gledalaca, pošto vidim da nosiš ranac. Šta se nalazi u tom rancu? U mom rancu se nalazi peškir, nalazi se mali MP3, nalazi se tako nešto za čitanje i mobilni telefon koji obično stavim na silent. Pilo, da li se kupate u reci? Ako da vam kažem da sam ja malo pre baš sa broda skakao ovde i kupam se tako reći svakodnevno, da. Kupam se svakodnevno. Mislim da je čistiji odavde. Da li taj pobednik utiče na vašu inspiraciju? Kako da ne, kako da ne.